U Los Angelesu, da. Da, ne samo u Los Angelesu, u Americi postoji izborni predmet Tupac Lyrics. Zato što jeste, on ima tekstove sa društveno angažovanim temama, postoje mnoge fraze koje su po njegovim pesmama ostale u upotrebi u američkom žargonu. I kao i za Miku i za ovo bi mi u principu trebalo cela jedna emisija da bih ja ispričao moju fascinaciju Tupacom i uopšte njegovu pojavu i njegov značaj za naravno i muziku i taj žanr muzički i uopšte za sve što se posle toga dešava i u Americi i tako dalje. Dobro, šta ga kvalifikuje za titulu filozofa? Pa, njegovi tekstovi, naravno. Dobro, šta? Šta u njegovim tekstovima, to je ipak za više od 6 sati emisije, ne bih umeo da ispričam o tome. Mogao bih jednu po jednu pesmu da tumačim. Mi kad smo klinci bili, drug moj je, to su tek rani početci interneta, nisu postojali lirik sajtovi i tako dalje. On je negde iskopao, čak je neke pesme i preslušavao pa je kucao reči pesama. Mi smo imali, ja i dalje imam, čuvam to kod kuće, kako se Bože zove, ukoričeno sve tekstove njegovih pesama koji smo mi tada još proučavali. I ono što je zanimljivo sa Tupacom, sa sve što si stariji, što imaš veću zrelost, ja njega i dan danas slušam sa istim intenzitetom kao i tada. Znači ja neću kažem bar jednom dnevno, ali sigurno bar jednom mesečno naleti mi period par dana kad slušam samo Tupaca. Znači Tupac mi je za ovakve trenutke, za onakve trenutke, pogodan je za svaku priliku, bukvalno. Ja mislim zaista mislim da je filozof, da je mudrac čovek bio. Podsjetit ću sve da je sa 25 godina završio svoj život. Njega su ubili sa 25 godina, on je do 25. godine uradio to sve što je uradio i zadužio je taj svet ceo na taj način na koji ga je zadužio. Da ne pričamo o njegovim triple platinum albumima u zatvoru kada su sistem ga je poslao u zatvor, njega su pitali na ulasku u zatvor novinari, to je ja bih se uvek okrenuo na to, njegov odnos prema medijima i prema novinarima je u stvari moj odnos prema medijima i prema novinarima. Kada su ga pitali, njega su optužili za silovanje koje on nije počinio. I kada su ga pitali pred ulazak u zatvor šta ćeš sad kada si zatvoren, maltene pred ulazak iz sudnice, on je rekao ne, vi ne razumete, nisam ja zatvoren. Zatvoren je čovek kog ste vi kreirali, kog ste vi napravili, moj um je slobodan. Posle te rečenice on je ušao u zatvor, tamo je napravio neke konekcije i napravio je All Eyes on Me dupli disk koji je najprodavaniji ikada u Americi. Poništio je sve pre njega i posle njega. I što znači da je njegov um zaista bio slobodan i što znači da ta sloboda uma, da je to stvarno ni zatvor ne može to čak da ti, ili takva neka institucija ne može to da poremeti ako si ti jak i stabilan. Tako da mislim da to, on ima često govorio o tom recollect your thoughts, don't get caught up in the mix, cause the media is full of dirty tricks. Što znači... Titlovat ćemo, ne brini. Da, ali ja sam to jedan put već citirao u nekim novinama, onda su me oni to preveli su totalno kao da je krstarica, prevod, translate, bukvalno Google Translate preveo, ona knjiga od Lua, kada se nesporazum preko Google Translate-a. Isto tako i oni su preveli to na vezu. U stvari, to znači kao preispitaj se non stop, presaberi se sam sa sobom, ne dozvoli da te to uvuče u njihov svet, jer mediji su zaista, pogotovo u današnje vreme, čak često ljudi kažu da je Hitler imao ove medije, ovakvu medijsku snagu da bi i dalje vladao. Tako da on se borio protiv svega toga, ja nastavljam tu borbu. Ja negde stvarno njegovu borbu nastavljam, borbu za pravdom, borbu za
za pravim vrednostima, za pravim kvalitetima, jer stvarno je nastupilo vreme kada pametni zaćute, kada budale progovore, a kada se fukare obogate. To je sad već Ivo Andrić, ali dobro, to je otprilike negde to. Mislim, neko će se nasmejati, neki akademski građanin će se nasmejati što ja poredim Tupaka i Ivo Andrića. Naravno, neuporedivo je, ali to je negde ta filozofija. Mislim da je to vreme nastupilo kada se veličine prave, veličine povlače, kada nastupaju budale i fukare i preuzimaju sve. Ja se zarad moje ili dece moje generacije iskreno borit ću se za to i borit ću se do kraja za to, jer čak i u toj borbi, ukoliko ja ne pobedim i ukoliko oni koji su sa mnom u toj borbi ne pobede, a ja ne odustanem od te borbe, ja neću ni izgubiti. Do kraja ću se boriti i to u stvari jeste Tupakova misao. On je to rekao svom najboljem prijatelju, kojemu je bio jedan od glavnih začina u pesmama, njegovim glas koji je i onda je on to posle njegove smrti kada su ga pitali to šta ti je Tupak rekao, on je baš rekao to. Ono što veruješ, bori se do kraja, bori se, čak i ako ne pobediš, ako ne pobediš, a sve prođe, ti nisi izgubio jer si se do kraja borio. Tako da za sada sam na tom putu. Mislim da je to bila i Vukova filozofija kad se našao u situaciju u kojoj se našao zato što je bilo ili propasti potpuno ili ne znam, boriti se pa šta će izaći, izaći će. A jeste, Vuk je takav čovek, Vuk je borac, Vuk je, eto, to su neke sličnosti između mene, Vuka i Tupaka. Šalim se, ali... Zato smo vas spojili u jednu predstavu, jel? Da. Da, na krilima svega toga ja nastavljam svoj put i svoju borbu. Mislim, svako je zbog nečega ovde. Ja smatram da sam zbog toga i baš zbog toga i ne žudim za Hollywoodom, za nekim glamurom, za nekim drugim životom. Srbija me zbog toga uopšte ne guši. Mislim da treba da doprinesem Srbiji, mislim da treba da doprinesem budućim naraštajima koji će u Srbiji se baviti umetnošću ili će pratiti umetnost. Mislim da je trenutno umetnost u Srbiji, pričam o Srbiji naravno da mislim i na sve na ostale prostore. Da, ali u Srbiji je baš drastično to. Mislim da se lagano neki zli ljudi i loši bore da se umetnost uguši. I ono što u stvari je najopasnije u toj borbi je što preokreću narod protiv nas. Te kada je bila ona frka cela sa ateljeom, ja sam čitao komentare u kojima se pominjalo kao glumci, ajde bre, šta hoćete bre, motike u ruke u fabrike. A ja se onda iskreno pitam, a šta ćeš ti? Šta ćeš ti bez mene? Znači, nije problem, ja ću da odem u fabriku. Ali šta ćeš ti bez mene? Šta ćeš ti bez umetnosti uopšte? U ovom slučaju ja sam glumac, ali šta ćeš bez umetnosti uopšte? To je jedini beg od sivila stvarnosti i realnosti trenutno koja je nastupila uopšte, znači ne samo u Srbiji nego svuda u svetu, na globalnom nivou, jedini beg je umetnost. Da li je to književnost, da li je to muzika, da li je to bilo koje u najširem smislu te reči. Tako da, ja mislim da je moj zadatak sam negde, eto, ja sam preuzeo odgovornost za to lično i mislim da je to negde moj zadatak. Mlađo! Ima li još ko da prođe danas kroz Pržno? Mlađo, kaže negra. Ja namjerno ne gledam tamo, pošto sam i ja od malena na Pržnu svakog djeta i kad bih krenula, ko zna, onda bismo samo mahali, tako da prepuštam taj dio. Neka, zato smo na Pržnu, da se javljamo, ođe. Pitala sam te gdje ćemo, ti si rekao Pržno, logičan izbor bio i za tebe i za mene, ja ga obožavam. Ima ta kućica, sad mislim da Pavle ne može da uhvati iza, koja je potpuno čarobna. Niko ne zna šta je to bilo, neko misli da je tu bio karantin kad dođu s mora, znaš, pa neće da ih puste u selo dok tu ne budu neko vrijeme da ne donesu neku zarazu, ali to je samo pretpostavka, uopšte nisu sigurni. Da, znači da se ne penjemo u kućicu, možda ima zaraze. Pa za zarazu ne znam, ali za zmije sam sigurna, kao da ne bih preporučila. Ako se i malo toga bojiš, malo prije si rekao za Hollywood da nemaš ambiciju prema tom glamuru i tom životu iz Hollywooda, ali ja se sjećam kad sam te pitala Hollywood, Broadway, kad sam pomenula
Nije to bilo zbog toga, nego zato što znam da si neko ko strašno ozbiljno doživljava svoj posao i ima velike ambicije kad je gluma u pitanju i onda ipak, makar je moj lični osjećaj da se tamo prave najbolji filmovi na svijetu, su tamo najbolji glumci na svijetu. Zar ne bi volio da budeš dio toga? S jedne strane, naravno da bih voleo i s druge strane, naravno da bih voleo da budem i toliko plaćen za svoj rad. Mučan i vredan, ali ono što je... Uprkos padovima koncentracije. Da, dobro, i na tome se radi. Ono što je problem u svemu tome i zbog čega ja ne maštam o svemu tome i zbog čega ti pričam o toj sudbini, da sam ja jednostavno ovde rođen i da sam dužan ovde da privređujem, je to što jezik je u stvari najveći problem. Jer ja nikad u životu, koliko god da ja znam engleski, nikad u životu ne bih mogao da se nađem u rangu u Hollywoodu tih nekih. Znači uvek bih mogao da igram Rusa, mogao bi da igram, ne znam, nekog teroristu. To mene ograničava ono što ja želim i čemu težim, to je da imam što više različitih uloga, da igram iz ovih, iz onih miljeja, da igram ovakve, onakve likove, da igram ubice, da igram dobročinitelje, ne znam ni ja šta sve. To je glavni problem i zbog toga ja ne maštam o tome. Zato i kažem, ukoliko bi mi neko ponudio, bi prihvatio, uzeo bih pare za to, uradio bi to, ali da ja idem kao nešto da jurim tamo karijeru, da iz filma u film idem i da budem neki snajperista u 6. planu ili u 1. planu terorista, ruski, mene jednostavno to uopšte ne privlači. Ili klasično Srbin na ratištu u Bosni ili u Hrvatskoj. Dobro, to ne bi radio, naravno, da. Ne bi to prihvatio, jel? Pa ne bi prihvatio ništa što... prikazuje u negativnom svjetlu tvoju zemlju. Apsolutno. Ne bi, pogotovo od njih. Pogotovo od njih. Da je to ovde neka priča, da je celokupna priča, da je to na kraju ima pozitivnu konotaciju, a da sam ja negativan lik u toj priči, to nije problem. Ali ako je to neka negativna priča to nikad ne bi se time bavio. Ali naravno da želim da igram rame uz rame sa svim mojim, neću kažem idolima, ali sa tim nekim uzorima iz tog sveta. Voleo bih da se pojavim tu, voleo bih, ali evo, mislim da sam ti objasnio, jezička barijera je tu zaista veliki problem i smatram da za glumu i za umetnost nije potreban Hollywood, to stvarno jesu najbolji glumci na svetu, to je najviša produkcija svetska. Pominjala si Broadway, off-Broadway, ovo jedno je komercijala, drugo nije komercijala, ja sam uvek za komercijalu, u najzdravijem smislu te reči, naravno. Evo, sam Tupak je bio velika komercijala, ali on na komercijalan način je podvlačio nešto što je kvalitetno i što je onako duboko umno i što je temeljno i što je pravo, zaista. Kao i Šekspir, to je sve komercijala, to je nešto što treba da... Ja kažem, meni je cilj da u pozorište uvučem, svakom svojom predstavom cilj mi je da u pozorište uvučem one ljude koji ne idu u pozorište. Mene ne zanimaju oni ljudi koji idu u pozorište, oni će doći i oni će prepoznati ili neće. Znači, mene ono što zanima je da napravim šareni omot, da napravim potpuno nešto najprivlačnije na svetu, da privuče i nekoga koga ne zanima taj neki pozorišni svet i taj neki izraz, a da mu kroz to poturim nešto tipa, evo, na primjer, serija Rim, koju je HBO radio, koje, eto, znači, oni su napravili te odnose u toj seriji, da oni psuju, da imaju seks, da je to sve, da to nije neka poza, sad, pošto to je epoha, svi prave neku pozu i onda to naravno da niko neće gleda, ni ja to ne bih gledao. Znači, napravi mi, približi to meni negde. Ne smatram da treba sada da u Rimu pričaju Cezar da zove Bruta na mobilni telefon, kao to ne podnosim. To je taj jedan od tih novih izraza. Ali oni su najnormalnije živeli, najnormalnije su i psovali i loše se izražavali i sve. Tako da, a na taj način opet poturiš nešto što je i istorija i tako. Hvala ti što si bio moj gost. Ništa, mi se družimo, ne znam kada, ponovo ovo je specijalna emisija, kao što znate, radimo i onda kada imamo nekog specijalnog gosta, mislim da je to Viktor svakako bio. Mi se družimo večeras opet na predstavi.